Poštovani gledaoci, u današnjem knjiženom dijalogu razgovaram sa piscem koji razgrađuje ovaj svet da bi ga potom ponovo za potrebe svoje književnosti sastavio, ali u karnevalskom vidu. Moje zadovoljstvo što danas u okruženju muzeja Nikola Tesla razgovaram sa piscem Vladimirom Pištalom. Vladimire, dobrodošao pred kamere Radio Televizije Srbije. Evo, nalazimo se u muzeju Nikola Tesla, pokrenuli smo Tesline munje i nema ničeg prirodnijeg nego da krenemo od lika koji mi se čini da ti je najbliži, s kojim si najduže proveo, a to je Nikola Tesla. Kako si se osjećao pišući knjigu Tesla, portret među maskama, u, evo, Teslinim cipelama? Pa to su jako velike cipele kad pogledamo u njih, to je objektivno, i meni se izgledaju kao one Merkurove cipele koje imaju krila. I malo koji čovjek bi se osjećao udobno, ugodno u tim cipelama, njima treba dorasti i pitanje da li je to uopšte moguće. On je jedini čovjek koji je stvarao munje. Ne znam da je neki drugi smrtnik, bogovi jesu, Zevs i Perun i tako, a drugi čovjek nije. I on je kroz sebe puštao one ogromne visokovoltažne struje od stotina hiljada volti i on tad nije znao da je to bezbedno. Njega su ljudi pitali da li je ukoristio neke životinje za to. Ljubitelji pasa i mačaka se uvek obraduju kad im ja kažem da nije. Da je on jednostavno proračunao i bio je, ono što bih hteo da istaknem je njegova ogromna hrabrost. On je jednostavno bio spreman da žrtvuje svoj život za ono u što je verovao i sad mi znamo da su ti eksperimenti bezbedni, ali ih niko nije ponovio. Govorimo o toj njegovoj ogromnoj posvećenosti. On je u ostalom govorio kad ne bi radio ono za što je stvoren da bi umro. I pitanje je bilo, uglavnom kad pišete o velikim ljudima, morate da ih očistite od superlativa. Jer ako su to samo superlativi, onda... Genijalan, fantastičan, ništa se ne dešava, ne ulazite u čoveka. Tako da sam naravno živeo s njim 8 godina i onda... Pričali su mi ljudi koji su bili u ratu, kad ste na prvoj liniji fronta, onda se prvo bojite, posle zaspete. Ne može čovjek stalno da ima taj povišen osjećaj ili divljenja ili strahopoštovanja i onda se jednostavno naviknete s njim i radeći dugo, nekako se uživite u taj lik i onda vam tako jedan veliki čovjek, potpuno neobičajen, postane nekako blizak iznutra, a to je cilj pisanja. Vladimire, razgovarali smo o Tesli, čuli smo kakav je bio. Ali ti i ja smo pisci i znamo da Tesla kada uđe u književnost, on postaje Tesla od slova i reči. Koliko se Tesla od slova i reči ipak morao razlikovati od onog pravog Tesle? Šta misliš da bi ti danas rekao pravi Tesla kada bi video sebe kao romaneskni lik? Pa to je teško znati, zaista, kada nekome, kad radite nečiji lik. I neko je rekao, neki značajan pisac, ali ne mogu sad da setim tačno za citat, da roman nije o književnosti, nego da je roman formalizovani san. Vi uđete u jedan lik, u jedan svet i onda ga pratite i ako je on zanimljiv iznutra i ako on ima neku tu svoju unutrašnju logiku, ako na to pisi, ako na to i kolege i čitaoci odgovore, onda to ima svoj smisao. Vrlo je teško znati kako bi on reagovao, a za sve greške koje sam eventualno uradio u procesu, što je moguće uvek kada se tiče pisanje, uvek se setim da je Tesla imao smisao za humor. On je volio da se našali, tako da mislim da bi razumeo da se radi o jednoj igri na temu i na njegove teme, a ne nužno o definitivnoj stvarnosti koja sad pokriva neku temu zauvek. Osim lika Nikole Tesle, u tvom opusu nalaze se i likovi Kortoa Maltezea i Aleksandra Makedonskog. Da li si ovu trojicu karaktera o kojima si napisao biografske romane odabrao zbog toga što su neka vrsta nadljudi, ljudi veći od života? Pa to su zaista posebni ljudi. Uvek čovek nastoji da ispita nešto neispitano, da ne bude sad uobičajena i banalna priča. Neko je rekao da nas naša duša napušta kad radimo banalne stvari. Tako da je ovo primer. Govorio Andrić kako je, kada je prvi put otišao u cirkus i kada je gledao umetnicu na trapezu, da je bio strašno ponosan na nju, jer je ona čovjek kao i ona može da uradi nešto što on ne može. I na neki način mi se uvek divimo drugim piscima, ili umetnicima uopšte, zato što su ili velikim ljudima, isto ljudi kao mi imamo tu ljudskost koju delimo, a koji mogu da pomere te granice ljudskost. Nikola Tesla je bio čovjek koji nije spavao je 2 sata dnevno, a nekad 48 sati bi radio, koji je mislio da može da odredi kad će umreti, mislio je o 156. godini,
koji nije bio seksualan, a to je još jedna od stvari koja definiše čoveka. Čovek je smrtan, seksualan, mora da jede i mora da spava, a na kraju da skoro nije ni jeo. Znači, on je preskakao sve granice onoga što definiše čoveka. Aleksandar Veliki je bio, valjda imao 33 godine kad je osvojio ceo svet. I Korto Maltese je čovek koji može tako reći da bude na bilo kom mestu. Ne bukvalno, ali skoro u bajci. Sada ste ovde, a sutra ste u Rio de Janeiro, onda si posle u, ne znam, Istanbulu i na Rodosu. Ta slika predstava večitog putovanja, kao da nije vezan granicama. I naravno, mislim da je ono što ih vezuje sve je potencijalnost. Strasni osjećaj potencijalnosti. To je, već pomenuti Andrić je govorio o tome, ali i Sartar je govorio da mi nismo ona slika iz lične karte ili iz đačke knjižice. Mi smo mnogo više ono što osjećamo da možemo da uradimo. I ta potencijalnost je ono što me zanimalo kod ovih likova. Hajde da približimo malo tvoju tehniku pisanja. Rekao sam na početku ove emisije da je mnogo puta spominjeno da ti razgrađuješ ovaj svet i nanovo ga sastavljaš. To je, čini mi se, elementarna stvar u pisanju, znamo svi koji pišemo, mi pravimo neki novi svet. Da li je to tehnika koju bi mogao da naučiš nekog mladog pisca ili je to samo i jedino lični pečat Vladimira Pištola? Ne znam, ja nisam nikad predavao kreativno pisanje. To ljudi sad uopšte se pretpostavlja danas. Pa da predaješ književnost, ali ne i kreativno pisanje. Predajem istoriju, nekad književnost, ali romane, ali nisam samo kreativno pitanje. Danas se pretpostavlja, mislim da se u 19. veku pretpostavljalo da se to ne može naučiti, nego da se rođen s tim. A sada se pretpostavlja da se može naučiti, a nisam siguran ni u jedno i drugo. Vjerojatno nešto može, a nešto ne može. Stvar je u tome da izneveriš očekivanja. Ne smeš da uradiš ono tačno što se očekuje od tebe, jer onda nisi trebao ni da radiš. Onda će to biti neka druga priča, nego moraš nekako da kreneš drugačije. I u mom slučaju trik je detalj. Ako imaš uverljiv detalj, onda ćeš pridobiti čitavac. Kada Andrić kaže, na primjer, neki paša puši opijum i lice mu je bilo bledo kao na odsečenoj glavi. Tu čoveka pažnja oživi, jer prvo ta vrsta bledila je dočarana, a drugo on je već mrtav čovek. Samo je pitanje kada. I onda on je već ispričao mnogo više nego što je ispričao samo tom rečenicom. I ako dobijete, ja sam uvek mislio da je detalj prozor u drugi svet. I to u raznim malim inspiracijama dobijete te detalje koje kasnije iskoristiš. A što se tiče samo onoga što se može naučiti, to je ono što je Šklovski govorio o Tolstoju. Kaže Tolstoj, Lavniku Lajević napiše rečenicu, precrta, napiše opet precrta i tako pet puta, ali rečenica ispadne kao iskovana. Neko drugi je rekao da rečenicu treba menjati dok ne prestane da bude dosadna. Čini mi se da je Andrić rekao, ja skačem po svakoj reči, pa ako ne izdrži, ja je izbacim. To je ista ta ideja, samo drugačije izražena, a Babel je govorio da uzmeš komad običnog drveta i uzmeš jednu krpu i uzmeš mast. I ako nastaviš da ga trljaš, bit će kao slonovač. Ovo mislim da zvuči dosadno, ali je neminovno. Ja na neki način s jedne strane se lako izražavam i upravo je to zamka potencijalno, pa onda jako mnogo menjam ono što sam uradio. Ima pisaca koji imaju problem da napišu dve, tri rečenice, pa je Flaubert je čuveni primjer za to. Ja u stvari napišem mnogo, relativno brzo, ali od toga ostane malo. Mislim da bi sad lepo bilo da se malo približimo Teslinom liku u vidu njegovog fraka i polucilindra, kao i nekim njegovim predmetima i da u tom podsticajnom okruženju nastavimo ovaj razgovor. Vladimire, ušao si u književnost 1981. godine ovom knjigom, Slikovnica, koju sam uspeo da pronađem u biblioteci Radio Beograda. Ipak, poznatosti, mogao bih reći slavu, postigao si romanom Korto Malteze, pa potom Milenijum u Beogradu. U ovom poslednjem o kojem želim da progovorimo, kazao si nešto o vremenu koje smo proživjeli tokom 90. godina, koje smo mi shvatali kao obično vreme, a svi oko nas shvatali su ga kao nadrealističko vreme. Ali smo mi neki nadrealistički narod ili se ipak samo foliramo? Pa, i ja se to pitam često. Prvo, to vreme je zaista bilo jako neobično. Mogu ga porediti sa jednom scenom iz Bergmanovog filma Zmijsko jaje, kada duva vetar i nosi novčanice. Ali one su previše bezvredne da bi se bilo ko sagio da ih uzme. I to je ono vreme kad su ljudi nosili naramke novca da kupe bilo šta. Ne znam, dva sapuna, već šta se moglo prodavati. Hleb je bio jedna milijarda. Hleb je bio milijarda da kupe
plata 3 marke ili 5 maraka bila velika plata. Pa evo, samo setiti se tih stvari, već je ovako, uzruja se čovek. I to jesu za moju generaciju bile godine koje su pojeli skakavci. Jednostavno, razgovarao sam, ja obično kažem, s jednom veoma lepom i simpatičnom ženom koja je radila kao profesor. I ona kaže, sad mi je 40 godina, zadnji put kad sam obratila pažnje, imala sam 25. I to je zaista, promakle su nekako te godine i to je jako neobično. I naravno i samo bombardovanje, ali i mnogi druge stvari oko toga. E sada, pošto sam ja živeo kroz to i uzrujavao se i pratio sve te događaje, to je bio deo mog života. I kad sam pisao Milenijum u Beogradu, zaista ovi francuski kritičari nisu znali šta je izmišljeno, a šta nije. A ja se nisam, uvek je tu zanimljivo, nisam se ni trudio da napravim tu razliku. Važno mi je da na ovom mestu našeg razgovora iskoristimo ovu priliku da progovorimo o tome da mi, pisci, sebe sasvim drugačije doživljavamo od onoga kako nas doživljavaju naši kritičari. Ti, naravno, dobro znaš kako te doživljavaju i gde su te klasifikovali kritičari. Da li se slažeš njihovim pogledom? Da li bi rekao da je Vladimir Pištalo to što su o njemu rekli njegovi kritičari? Pa to je nekako i dalje otvoren proces, ali se ja nisam naročito identifikovao. Ne samo to, ne samo ljudi naše generacije, nego Andrić je već imao i Nobelovu nagradu i već je bio star čovek kad su ga pitali i o njemu su toliko pisali. Ako su nekome pisali, pisali su o njemu i onda su ga pitali, izvinite gospodine Andriću, da li vi mislite da su kritičari pravo ocenili ono što ste vi napisali? A on je rekao, skromno, mislim da nisam. Živiš u Americi, ali si srpski pisac. Čini mi se da stajna noga srpskog pisca nikad nije pomerena na tu stranu da postaneš američki pisac. Da li ti uopšte padalo na pamet, da li si dolazi u situaciju da, kao Aleksandar Hemon i još neki, zapravo postaneš pretežno američki pisac? Nije mi palo na pamet, a mislim da bi ne bi bilo moguće da mi je palo na pamet. To je jednostavno nešto što pre svega odnosa prema jeziku u kome sam ja duboko ukorenjen. Ja mislim na srpskom i kad sam u Americi. I onda kad govorim o tome, onda ispada da onda, pa kaže, ti ne misliš na engleskom i onda govoriš na engleskom. Ili to znači da uopšte ne misliš? Ne znam, ali ja kad počnem da govorim engleski, onda ja govorim, držim predavanja. To je dovoljno dobar jezik da se drže esej, da se drže predavanja, ali nije dovoljno dobar da se piše proza. Nema dovoljnu finesu. Da bi čitava generacija američkih pisaca možda, američkih pisaca možda se pobunila na to. Nije za pisca kao što je Vladimir Pištalo. Pištalo, preciznije rečeno. Meni se čini, nekako ja se šalim, kao da to se svojevremeno zvalo novokain, ono kad odeš kod zubara pa ti daju, pa ti otrnu usne i ne možeš da ih osjetiš. Ja sad zamisli da se ljubiš tim usnama. To je utrnulost jedna koja ne osjeća svaku finesu. Meni se čini da su reči u srpskom jeziku ogromne razlike u težini. A svaka engleska reč mi izgleda kao da je teška pola kila. I sve su mi nekako iste i to je ono što mi nedostaje. Znači, prosto to ne bih mogao da uradim, mada sa praktične tačke gledišta, da pišem na engleskom, to je mnogo bolje i prihvatljivije. E sad govorimo o kulturnom kolonijalizmu. To je sad druga tema i mislim da se to treba nazvati upravo tako, kulturnim kolonijalizmom, i mislim da živimo u vreme neokolonijalizma. Govorimo o kulturi. I ako se sa čitavog kineskog jezika prevodi samo 1% svega što se objavi u svetu, tu imamo problem. Kada bismo književnost shvatili kao horizontalnu ravan po kojoj ide radnja i vertikalnu ravan po kojoj idu misli, da li ti se čini da sva evropska književnost sa manjim izuzecima ima previše tih harmonika za Ameriku? To je dobro izraženo. Ja mislim da ima previše harmonika. To je jedan, kako bi se zvao, koncert harmonika koji onda ispadnu kao neke orgulje, sve zajedno, ali ja sam mislio da je to jedan od glavnih dobitaka koji je evropska književnost ostvarila u najmanju ruku od 19. veka, da stvari nisu samo ono što jesu, nego ono što su unutrašnji izraz. Kod Hemingwaya nemate unutrašnji izraz, nego je reče ovaj, reče onaj, i onda se te stvari odvijaju, a upravo to što uključite unutrašnji život u, šta ja znam, Ibsen, Čehov, uzmite našeg Andrića, ja sam smatrao da je to trajni dobitak za književnost. Mislim da je to ireverzibilan proces. To je nešto na čemu smo u srpskoj književnosti odrasli. A to se pomalo menja sad. Da, to se mnogo menja u ovom svetu. Kuda ide ovaj svet? Šta mogu da očekuju pisci poput Gatelice, Pištela
i ostalih čeda srpske književnosti. Čini mi se da srpska književnost i dalje čvrsto stoji, čvrsto, dovoljno čvrsto, da tako kažem, stoji sa barem desetinom pisaca, evo mogu da kažem i po ovim književnim dijalozima, na stanovištu da treba pisati pametnu književnost po svaku cenu. Ja mislim da nema drugog izbora. Negde kažu da je Pascal rekao kad bi šanse da postoji smisao u svetu ili šta ja znam, čak neka vrsta života posle smrti. On je govorio o smislu, kaže, kad bi one, ili da Bog postoji, ili tako nešto, kad bi one bile 10%, a šanse da ne postoji 90%, ja bi se opet kladio na ovih 10%, jer je tu sva naša nada. Znači, tako i u srpskoj književnosti, da se kladimo na pametne romane, jer druge nam nema. Druge nam nema i to je ono što ostaje. I obično kažu, Čarli Simić je govorio, da ostanu oni pesnici koji vole pesnici, a ne oni pesnici koji su se najbolji prodaju ili koji su momentalno popularni u određenom ideološkom ključu čitanja. I ostaje to što je prava vrednost. Ja zaista ne znam kako bi to moglo drugačije. Rasplamsao se ovaj razgovor. Preći ćemo sada do najvećeg Teslinog kalema u ovom muzeju, pa ćemo nastaviti razgovor. Kazao si, u književnosti nije uvek važno šta se govori, ali je uvek veoma bitno kako se govori. Da li ti se čini da time na neki način oponiraš brojnim ideološkim stavovima kojima se opisuje književnost, pa se tako kaže o ovome bi trebalo književnost srpska da govori, ili nad ovim ne bi smela da ćuti srpska književnost? Da li je ipak važnije kako se govori od onoga šta se govori? Apsolutno je važnije kako se govori. A to što si pomenuo, to me podsjeća na onu takozvanu našu stvarnost iz 1946. Sad o tome treba da govori naša književnost, ovo je naša stvarnost, ovo nije. Mislim, stvarnost je individualno kreirana, o tome se radi. Ne može ona sad, nije to ono slikanje po brojevima. Znaš, kad smo bili klinci pa imaš 5 žuto, 3 crveno i sad se to popunjava po nekoj šemi, a to je upravo suprotno od svake šeme. Upravo je stvaranje suprotno od svake šeme i stvaranje zaista mora da ima element čuda i otkrića. Inače, što je iznenađenje za nas same koji to radimo, a ako nije iznenađenje za nas, neće biti ni za našeg čitaoca. Svaki ideolog uvek misli da je jedino čudo na svetu njegove ideologije. Da kažemo jasno, da li to znači da književnost ne može da dovrši ni jedan praktični posao, barem od onih koje ideolozi književnosti očekuju od nje? Ne ona književnost do koje je meni stalo. I ne ona sa kojom se ja identifikujem, a koji i utiče na svet, ne znači da će uticati onako kao što su mislili oni koji su to radili, jer ja znam da ideologija i propaganda imaju svoje granice. Znam, kad sam bio dečak, bili su oni veliki natpisi, ne znam, Tito najveći humanista ili tako dalje. Ja to nisam ni video. Bio sam se zaista izvežbao da ih potpuno ignorišem. A, na primjer, jedna nerevolucionarna priča, kao što je Paviljon 6 Čehovljev, je, kažu, uzbudio Lenjina toliko da on rekao ne može se živeti u ovome svetu. Dakle, ako i utiče, ne utiče onako kao što su predvidjeli oni koji to predviđaju. Da porazgovaramo malo i o identitetu. To je, čini mi se, najpopularnija tema u 21. veku. Doktorsku tezu napisao si na identitetu srpskih i jugoslovenskih iseljenika u Americi. Uprkos tome, ispravim ako grešim, do sada u tvom opusu, osim lika Stevana Prostrana, dakle bočnog lika u romanu Tesla, Portret među maskama, nekoliko priča, nema obrade velike obrade romaneskne te tematike. Da li ti se čini da je V. Pištalo pisac za veliki roman o identitetu iseljenika? Ja to ne umem da predvidim. Kao što smo razgovarali malo ranije, ja mislim da nas naše teme nađu, a ne da mi nađemo njih, ali znam da su iseljenici zanimljivi ljudi. I uvek kažem da su emigranti ljudi koji imaju dva života. I kad god pričate s njima, imaju te uporedne priče. I to je zaista vredno pisanja. Postoje mnoga manja dela koje su jako interesantne, imaju puno zanimljivog materijala. Ali ja znam da me ti pitaš u pravoj književnoj obradi. Pitamo o tako lepih 350
400 stranica jednog epskog romana dostojnog opusa Vladimira Pištela. To je veoma respektibilno i zanimljivo. Ja jednostavno nisam na tom mestu i ne mogu sad da zamislim, mislim, i Tesla je neka vrsta iseljenika, ako govorimo, samo veoma neobičnog. U stvari, taj kontrast između Stevana Prostrana i Tesla je upravo jedan od okosnica romana o kojoj se ređe govori. Jer je Stevan Prostran bio naš čovek koji je radio u tim strašnim čeličanama, rudnicima i on se toliko je teško radio da je na kraju ogrbavio. Ovo je priča koju sam uzeo iz srpskog folklora u Americi. Nisam je izmislio, kao što postoji folklor koji je skupljio Vuk Karadžić, postoje i urbani folklor i postoji folklor emigranata. Znači, to je priča o čoveku koji je toliko radio da se savio i kada su ga stavili u kovčeg morali su da ga vežu kaišom. I onda u sred toga opela taj kaiš je pukao i on se ispravio u kovčegu. I to je isto ironija da se uspravio onaj u smrti koji je ceo život živeo pogrbljen. I to je priča o tom strašnim žrtvama koji su podneli obični naši emigranti, a sa druge strane imate Teslu koji živi na vrhu društva, jedan je od 400 ljudi koji staju u salon Lady Astor, prijatelje dvojica američkih predsednika i ta vrsta visoke emigracije i obične emigracije na neki način jeste. Znači, nemam namjeru da pišem novi roman u tome izuzev u nekim autobiografskim temama ako se desi, ali elementi toga postoje u Tesli. Primičemo sa kraju ovog razgovora. Uobičavam da pitam pisce o čemu rade, na čemu rade danas, ali sam dobro obavešten da se primiče kraju pisanje četvrtog biografskog romana Vladimira Pištela, ni manje ni više nego o Ivi Andriću. Pa to je tačno u jednu ruku. Ja nisam siguran da je Tesla biografski roman u pravom smislu. Sa ogromnim poštovanjem kojim imam prema Tesli i sa ogromnim poštovanjem prema zanimljivosti te priče. Ali malo pre smo pričali da nije dovoljno izabrati temu. To je naivno. Ljudi misle sad zabereš jednu temu i sad će ona sama obaviti najviše. Opet se vraćamo na ono da je stvar u tome kako se to radi. Jedna gospođa u Americi mi je rekla nešto što ja doživljam kao veliki kompliment. Da kaže, kad bi se dokazalo da Tesla 100% nije postojao, tvoj roman bi i dalje bio vredan čitanja. E, to je ono što mi radimo kao pisci. A kod Andrića ja više se bavim njegovim temama i onim što je on želeo zaista da izrazi, ali ne koristeći akademski žargon, ne koristeći književno-teoretske izraze, nego onako zaista nastojeći da vidim Andrića iznutra i da ga osvetlim kao čoveka sa više simpatije nego što mi se čini da su mnogi kritičari radili. Jer on je pokazao beskrajno saučešće prema svim svojim likovima. Što ja kažem, on je kao Hrist oprao noge svima koje je ikada opisao, a nisam video, a negde kaže, u ovom svetu u kome možda ni nas nije svako pravo shvatio i razumeo. Ja sam nastojao da budem dibuk za dibuka. Da vidim iznutra onoga koji je video iznutra tolike ljude i sagledao sam ga iznutra i eto doživljavam kao jedan roman toka svesti kroz svest drugog čoveka. Ne kroz moj, nužno, ja sam kao čitalac tu prisutan, naravno, ja nemam drugo srce i drugi um, ali to je roman toka svesti kroz Andrićevu svest, tako ja mislim o toj knjizi. Vladimire, hvala ti za ovaj razgovor za Radio Televiziju Srbije i čini mi se da za kraj nema ničeg prirodnijeg, nego da pokrenemo najveću Teslinu munju u muzeju Nikola Tesla u Beogradu.